Rukometni klub Metaloplastika iz Šapca osvojio je titulu šampiona Srbije u konkurenciji rukometaša rođenih 2008. godine. Državno prvenstvo održano je u Aranđelovcu. U Šapcu je naša Mirjana Čvorić-Gubelić. Miro, koliko se dugo čekalo na ovo prestižno priznanje? Bojana, čekalo se pune tri decenije i time je ovo priznanje i ovaj uspeh još značajniji, a pošlo je za rukom najmlađoj generaciji šabačke metaloplastike. Poslednji put to je uspela generacija 75. kada su 1991. godine takođe osvojili državno prvenstvo, ali vratimo se na ovu priču koja je sada najznačajnija i za Šapčane i za šabačku metaloplastiku. Miloš Mitrović, trener, dobro jutro. 50 takmičarskih ekipa iz cele Srbije, 12 u finalu, a vi ste pokazali da ste najbolji. Kako je to izgledalo? Tako je, tokom cele sezone preko 50 ekipa je uzelo učešće u prvenstvu Srbije, 12 ekipa na finalnom državnom prvenstvu. Sve četiri utakmice koje su ovi momci odigrali, odigrali su besprekorno. Nijednom pobeda nije dolazila u pitanje, tako da, eto, uspeh posle 30 godina je ogroman i samo jedan dokaz da rukometni klub Metaloplastika, kao i škola rukometa, radi dobro. Posebno je značajno kada to učine najmlađi i sa nama je takođe jedan od učesnika takmičara, Mihajlo Ignjatović. Mihajlo, kaži mi sad, kako je držati taj pehar? Pa velika je čast, naravno ja sam presretan da posle 30 godina dođe pehar u Šabac. Moj otac je poslednji put osvojio. Aha, e pa to nam je naročito zanimljivo, je li tako? Tako je. I naravno presretan sam. Ovo će mi podstaknuti da ću raditi još bolje, usavršavati je, onda ću... Jel tata i pomagao u svemu tome, savjetovao ili kako, kako je izgledalo, ili je to neki talent koji je nasleđen ili ima i rada? Ima i rada, tata je savjetovao da se uvek treba boriti i nikad ne odustati. Trenirali smo dobro, to je to. Tako da to se vidi, uspeh se vidi. Čestitam još jedan put, ja verujem da ćemo mi imati još prilike da pričamo kada stignu neki novi uspesi, ali evo samo da pitam, još s obzirom da ste vi do pre tri godine bili igrač, a sada ste trener, da li se rukomet ponovo vraća na velika vrata u Šabac ili nikada nije zapravo ni odlazio odavde? Mislim da nikada nije ni odlazio, samo je eto, sad ova generacija donela nešto novo, osvojila to prvenstvo, gde se nadam ne samo za njih da će biti jedan podstrek u daljem radu, nego i za sve ostale, što mlađe, što starije kategorije u rukometnom klubu, da rade još bolje i da postižu vrhunske rezultate. Vidite li vi tu šansu i potencijal da se ponovi ono što je nekada bila Metaloplastika? Teško je govoriti, verovatno, ali kao trener možda možete da procenite, da nam kažete nešto. Jako je porediti to vreme, ono što je nekad bilo. Ipak su oni osvojili sve što se moglo osvojiti. Mi se nadamo i radimo tako da će jednog dana to biti. E sad, na njima je samo da taj talenat pretoče još plus uz rad i odricanje, da pretoče u to i da se trude, a mi ćemo im pomoći u tom njihovom putu. Hvala lepo i postavili smo im sada težak zadatak, a mi verujemo da ćemo izveštavati o njihovim uspesima, ne samo sa državnih takmičenja, nego iskreno se nadamo i sa evropskih, pa i sa svetskih, što da ne. Bojana, toliko za ovo jutro iz Šapca. Naravno, toliko i očekujemo. Hvala ti, Miro.